Jedan prozor, jedan objektiv, umetničko oko i praskozorje. Dovoljni su Staropazovčaninu Zlatku Pašku da napravi pravu magiju. Svako jutro dok je svet još u snu, on je budan i uhvati taj magični, a opet tako jednostavan trenutak. Izlazak sunca, igru boja na nebu, miris sveže rose. Ovo su slike neba nad Starom Pazovom. Znači razni oblici oblaka, a pre svega razne boje koje se mogu vidjeti u jedno određeno vreme dana, ne celog dana. Vide se razne boje, vide se oblaci, vide se ptice koje poleću, jer one osjećaju nekako instinktivno da se rađa novi dan. Zlatko nam pokazuje da prava umetnost leži u prostim stvarima koje često previdimo u svakodnevnoj žurbi. Ovaj izuzetan umetnik odlučio je da zadrži autentičnost svog stvaralaštva, odbijajući digitalnu obradu i ističući čar uhvaćenih trenutaka. Izložba otvorena u Staroj Pazovi simbolično nosi naziv Dnevnik praskozorja. Hteo bih da napomenem da je pre dve godine Dnevni list Politika napravio anketu gdje su tražili najlepšu srpsku reč. I na kraju je, tako reći, pobedila reč praskozorje. Tako da ni ovo nije slučajno dnevnik jednog praskozorja. Ova postavka prilika je da zastanemo, udahnemo duboko i prepustimo se lepoti koju nam Zlatko nesebično poklanja. Izložba će biti otvorena za javnost do 28. marta, pružajući ljubiteljima umetnosti i fotografije dovoljno vremena da se prepuste očaravajućem svetu Zlatka Paška.